Obrnute, okrenute, izvrnute, lažne i potpuno besmislene vesti. Dobrojutarnje hronike TDI radija. Vreme je za Dobrojutarnju hroniku. Moje ime je Plavi Enis, poznatiji kao P. Enis. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije u okviru kampanje za bezbednost pešaka pokrenula je kampanju Primeti pešaka pre nego što ga udariš, što je izazvalo oprečne reakcije. O kakvim reakcijama je reč, istražuje Leva Mileva. Leva, šta se dešava? Pa, Enise, problem je nastao što su ljudi kampanju Primeti pešaka pre nego što ga udariš shvatili tako da treba da udaramo pešake, ali da ih pre toga primetimo. Ja sam upravo na autoputu gde je policajac zaustavio nekoliko građana i, gospodine policajac, molim vas, šta su ovi ljudi zgrešili? Pa, došlo je do kršenja zakona o saobraćaju. Evo vidite, ovaj čovjek je udario pešaka, ali ga pre toga nije lepo osmotrio, što je po članu zakona primeti pešaka pre nego što ga udariš kažnjivo. Čoveče, a pešak? Mislim, zar je bitno da li čovjek lepo osmotrio ovo koga je udario po boku? Molim vas, gospođice, nemojte vi da me učite zakonu, valjda ja znam. Ajde, raziđi se, zdravo, ajde, raziđi se. Dobro, izvinjavam se. Svašta. Pored mene je jedna devojka koju je policija zaustavila. Devojko, reci mi zašto ti pišu kaznu i pobogu zašto si gola? Ja zaista ne znam o čemu je ovde reč. Mislim, zaustavili su me i pišu mi kaznu, a ja ništa protiv zakonita nisam uradila, majke mi. Pa šta su vam rekli, šta je problem? Pa, ja sam ovde stajala i udarala se sa ovih 5 frajera i onda je pandur došao i pisao mi je kaznu i kažu da ih uopšte nisam primetila jer ih pre udaranja nisam pitala za imena, mislim, strašno. Da, pa dobro, svako razume zakon onako kako želi, ako me razumete, pa se tako i udara. Pa Enise... Leva, hvala. Upravo smo dobili informaciju da je Udruženje za zaštitu žena poučeno kampanjom Primeti pešaka pre nego što ga udariš pokrenulo akciju Primeti ženu pre nego što je udariš. Pa idi vidi šta se tamo dešava. Slušali ste Dobrojutarnju hroniku. Dobrojutarnja hronika, samo na TDI radiju.